vaše dete je bezbedno na internetu samo ukoliko ima znanje da se zaštiti. Internet ima svoje dobre, ali i loše strane. Ne daj da te spamuju i uznemiravaju. Budi aktivan, kreativan i kritičan. Biraj i programiraj bolji internet. Bolji internet za decu. Pametno i bezbedno. Smart and safe. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija.